Ej, mali, broj 15. Ćao. Ćao. Kako zoveš? Dušan Vasić. Koliko si vremena u Radničkom? Pa ne znam. Nije mnogo dugo. Koliko? Pa ne znam. Godinu, dve? Ne. Manje? Manje. Pa što si zakasnio? Voliš fudbal? Jesi razmišljao da li fudbal ili neki drugi sport ili? Fudbal. Fudbal. Ko ti je uzor ovako od fudbalera? Ronaldo. Ronaldo? Šta igraš inače? Napad. Napred, bravo. Ajde, sledeći. Ko hoće? Ajde ti. Ćao. Ćao. Kako zoveš? Dušan. Dušan. Šta igraš li? Špica. Špica? Da. Jel daješ golove? Da. A? Da. Kako se raduješ kad daš gol? Pa, svakako. Kaže mi, koliko vremena si u klubu? Dve godine. Dve godine već? Da. Odlično. Fudbal je predivna igra, pretpostavljam da svi vi volite fudbal pa dolazite ovde. Da. Da. Treninzi, škola, kako sve to ide? Pa imamo i treninge i školu idemo. Ima, sad ćemo za da sve ima vremena? Da. Kako ste, đak? Odlično. Odlično? Da. Da te pitam za koga navijaš? Za Partizan. Jao, tu si me ubio. Ajde, da vidimo dalje, ko je zvezdaš? Ko je zvezdaš kod mene? Šalim se. Ćao. Koliko godina si ovde? Pa dve, tako. Dve godine? Da. Jel voliš da dolaziš na treninge? Da. Ha? Da. Jel ti tu najlepše? Pa da. Ali si se oznojio, čoveč. Hm? Pa, šta je? Hm? Volim da dolazim na treninge. Škola kako ide? Odlično. Odlično? Da. Ima vremena za sve? Da. Jel trener strog? Toliko. A? Ne. Nije strah. Ne. Dobro. Jel osjećaš da si počeo da napreduješ, da učiš, da... Šta ti je tvoje, šta voliš da igraš? Pa sredinu ili neka zadnja igračka. Dobro, imaš nekog idola? Pa, Neymar. Nema, svi su dobri. Ne. Samo napred. Ajde, ko još? Ćao. Ćao. Nije bitno, ja se šalim, ko je zvezdaš, Partizan, vas to nema veze. A? Da. Šta igraš? Veznog. Veznog? Da. Kad gledaš utakmice, ko ti od veznih igrača ti se sviđa? Pa Modrić, Kroos, Kazimiro. Da. Trčiš dosta, boriš se. Da. Si igrao, ti si, šta, petlić? U kojoj si selekciji? Petlić, šta? Da. Da. Kako igrate, ali ide dobro? Da. Ili pobeđujete? Da. Kako se radi, dobro? Da. Dobro. Jel voliš fudbal? Da. Najviše fudbal. Ovo drugo? Ne. Ne baš. Hoćeš da budeš fudbaler jednog dana? Da. Hoćeš. Ajde, srećno, dobro se, đak. Da. A? Odlično? Da. Dobro, ćao.